Posle pobjede protiv Ukrajine razgovaramo s Jelenom Čanković. Jelena, prvi utic. Jako teška utakmica protiv izuzetno čvrste ekipe. Nismo igrali baš najbolje, nismo igrali kako smo očekivali, ali 3 boda su 3 boda i okrećemo se narednoj utakmici i treba da izvučemo pouke iz ove utakmice i da, eto, bitno je da smo započeli ovu Ligu nacije sa 3 boda i pobedom. Videla se reakcija na poluvremenu, skupili ste redove? Tako je, stvarno nismo ušli dobro u utakmicu, prvo poluvreme nije bilo dobro, onda naravno drugo poluvreme malo smo se bolje namestili, bile smo agresivnije, naravno i gubile smo, tako smo morale više da rizikujemo, drugo poluvreme je bilo mnogo bolje, ali eto, kao što sam rekla, nije ovo naš nivo, možemo mnogo bolje i nadam se da će sljedeća utakmica biti mnogo bolja igra, a što se tiče rezultata, isto se nadamo i čekamo pobedu. Postigla si lep gol iz slobodnog udarca, potom je usledila i asistencija za pobedonosni gol. Da, drago mi je da sam golom doprinala pobedi i asistencijom isto, ali kao što sam rekla, najbitnija je ekipa, najbitnije je da mi igramo dobro, da se fokusiramo na naredne utakmice. Eto, kao što sam rekla, meni je drago da sam golom asistencije doprinala pobedi. Naredni protivnik je Grčka u Staroj Pazovi. Tako je, isto će biti sigurno teška utakmica. Još se nismo spremali za to, fokus je bio na Ukrajini. Tako da, eto, sada već počinje priprema za tu utakmicu i naravno idemo na pobedu. Hvala puno. Hvala. Posle prve pobede protiv Ukrajine u Ligi nacija razgovaramo sa strelcem pobedonosnog gola Nevanom Damjanović, prvi utici. Pa, iskreno je bila jako teška utakmica. Mislim da cijela ekipa nije zadovoljna kako smo igrali, ali najbitnije je da smo pobedili i osvojili prva 3 boda u Ligi nacija. I naravno, ispred nas ide u put i želim da poboljšamo ju. Kvalitet naše igre i da nastavimo da pobeđujemo. Jako nije išlo u prvom poluvremenu, videla se reakcija u drugom, krenuli ste jako, borili ste se za svaku loptu. Pa da, mislim da je to i ključ našeg tima, zajedno ostajemo do kraja. To smo pokazali u drugom poluvremenu, bilo je teško igrati naravno u drugo poluvreme zato što su se dosta branili, igrali na kontranapad, ali iskoristili smo našu šansu i to je najbitnije. Da li bi mogla prokomentarišati situaciju kod gola? Kog gola? Kornera kad sam ja dala gol? Pa ništa, čekam. Znate kako, ja mislim da imamo jako dobre skakače u našem timu, tako da znamo da su prekidi naša velika šansa. Iskoristili smo odličan centar šut Jelene Čanković i pobedili smo. Sledi duel sa Grčkom. Da, jako je zanimljiva utakmica. Pripremamo se, drago mi je zato što igramo u kući, tako da nadam se da će dosta ljudi doći da nas podrže u našoj sledećoj utakmici i naravno, fokus je 3 boda. Hvala. Hvala tebi.